Poštovani gledalci, dobrodošli u Stil. Iza nas su brojni praznici. Nova godina, Božić, Srpska nova godina i pravo je vreme da krenemo u nove radne pobede i oberučke prihvatimo ovu 2021. za koju verujem da će doneti samo lepe stvari. Iza nas je godina koju najradije želimo da zaboravimo, no mnogi su i u toj godini imali zaista čime da se pohvale. Moji gosti obično su oni koji se ne hvale sami, jer samo reklamerstvo možda donosi profit, ali nije trajna vrednost i ne iskazuje kvalitet. Sa nama je danas Evica Milovanov-Penezić, dama čije rukavice nosim i ja, ali što je najvažnije, nose najveće svetske zvezde poput Blondie, Kate Middleton, pa čak i Camille Parker-Bowles, a ona priča o ovom nezaobilaznom modnom detalju. Bilja Krstić govori o svojoj fantastičnoj karijeri, a Dragana Nikolajević, modna dizajnerka specifičnog modnog senzibiliteta, o svom dugotrajnom i vrlo uspešnom radu. Mislila sam da ću da radim prvi put tašne, kaiševe, pa ono dodah i rukavice. E, sad neka igra slučaja htela da krenem od rukavica, a ne od torbi i tašni. I počela sam i gotovo, ušla sam u začarani krug. Na kraju sam došla u Beograd sa 300 i nešto pari različitih rukavica i samo od toga napravila izložbu. Onda su me pozvali da idem s tim na sajam, pa je krenula prva zlatna košuta, druga i tako redom i jednostavno više se ni o čemu drugom nisam razmišljala. Rukavice su bile te koje su bile glavne. Sve što vidim mene asocirano u neku ruku na rukavicu, ima nekih stvari i nekih, recimo, od najlepše svile ja ne bi umjela ništa da napravim. Ja bi je gledala, divila, bi joj se mazila, pazila, ali kada je koža u pitanju, ja čim vidim neko parče kože, ja otprilike znam šta bi mogla da napravim. Prijatno me iznenadilo i strašno mi je drago što sam dobila tu na otkupnu nagradu od Instituta za modu iz Hong Konga. Oni jednostavno nisu hteli da mi vrate rukavice koje su bile tamo na izložbi Wearable Art ili ti nosiva umetnost i samo su mi rekli da im napišem cenu. Oni to žele da zadrže u svom fundusu, da njihovi studenti mogu da vide jedan drugačiji način razmišljanja o rukavicama i to mi vrlo prija. Onda isto tako australijski Vogue je posvetio dve strane njima, bile su britanskom Vogue-u. Nedavno sam na Instagramu videla, što me prijatno iznenadilo, časopis iz Los Angelesa je na naslovnoj strani objavio moje rukavice i lepo su se zahvalili. Mantil je Gucci-ev, mislim, ešarpa je ta rukavica, Evica Glavsko. Meni je ipak najdraži Paris, tu je bilo tri puta i tri puta su onako vrlo interesantni komentari, to su bile prave samostalne velike izložbe koje su trajale po mesec dana. I mogla sam da razgovaram sa posetiocima, mogla sam posle da čitam njihovu knjigu utisaka i to mi je uvek nekako najlepše uspomeno od tih velikih pravih izložbi. Znam za recimo za Agatu Ruiz de la Pradu da ima moje rukavice, ali jer imam njenu fotografiju sa mojim rukavicom i znam kako je došla do njih i znam i za drugi par i za treći par. Za Blondie, Blondie je Nenad Klik poklonio. A Kate Middleton? Ona kupila, pošteno. Prva tri para pošteno kupila u prodavnici u Londonu. E, posle su me preko Aleksandra Nikolića njeni stilisti našli, pa je Aleksandar odnosio za London. Ne treba posebno predstavljati. Ona je više decenija na muzičkoj sceni Srbije. Krasi je veliki kredibilitet i integritet. Krasi je i velika upornost, ali ono najvažnije što se tiče čoveka, neizmerna dobrota. Reč je o Biljani Krstić. Uvijek se
se radim kad imam zaista nešto posebno da najavim, a svakako to jeste koncert koji će biti 9. novembra u Kombank dvorani, znači bivši dom sindikata, to je nova sala sada. Slavimo Bistrik i ja 18 godina, punoletstvo. Sada smo, eto, konačno smo i mi sazreli. Ali ću tog dana naravno slaviti ja svoj rođendan, tako da želim da pozovem naravno sve one koji vole Bilju i Bistrik pre svega i koji vole ono što mi radimo. Pripremili smo baš onako veoma zanimljiv program i tu će se naći uglavnom one najpoznatije pesme, ali bit će i nešto naravno sa novog repertoara, tako da recimo nova pesma Sedimo na visoko će otvoriti ceo taj koncert što do sada nismo izvodili uživo. Ona se nalazi na poslednjem našem albumu Na svodu, koji je prošle godine izašao, objavila ga engleska izdavačka kuća ARC Music iz Londona. A zašto baš ta pesma? Pa evo sada još jedan novitet i veoma meni značajno priznanje, da kažem, jeste to što ova pesma će se naći na kompilaciji ove izdavačke kuće i to će izaći sada do kraja godine. A tu se nalazim ja sa ovom pesmom, a sam album mislim da će nositi naziv Najznačajnije žene world music. Sad ne znam tačno baš, ali otprilike je to neka poruka, znači kao najveći glasovi, ženski glasovi sveta na jednoj kompilaciji koju će engleska izdavačka kuća objaviti. S Gajtanom se razgovara. Mogu da kažem da sam imala možda baš tu sreću da se sve nekako uklopilo i sklopilo, pa sam još od malih nogu negde, šta ja znam, barem mama i tata su tako govorili da sam još mala kad sam bila pevala po ceo dan, od mene nije moglo ništa drugo da se čuje nego samo pesma, a kažu jedino nisam pevala naravno kad sam spavala, mada ponekad i u snu zapevam. Ja sam odrasla u takvoj porodici pre svega gde se mnogo pevalo i igralo. Mi smo bili baš ono jedna vesela porodica, mama, tata, naš četiri sestre i baka, tatina, majka. Moja mama je bila baš u svom kraju veoma poznata kao devojka. Ona i njena sestra Brana pevale su na tim slavama, to se tada nekada pevalo tako. Moja mama je živala u selu Crveni Breg, tamo je rođena, i onda su iz čitavog tog okruga Belopalanačkog zvali i one, njih dve su stalno išle kao najveće zvezde tog kraja. Pevale su naravno pesme ono iz vika na glas, na bas i tako dalje, to je tada bilo moderno, tu neku noviju, da kažem, vokalnu tradiciju. E, ako sam nešto nasledila od majke, sigurno jesam tu sposobnost dobila da mogu da pevam i da pronosim ovo što danas radim. Inače, a žao mi što moji roditelji nisu živi, oni bi bili najsrećniji kada bi znali u stvari da sam se ovome okrenula, jer su me uvek molili, kad god je bilo neko slavlje porodično ili kad smo odlazili na svadbe, slavi i tako, uvek je tu bilo ona, ja sad samo Bilja da nam otpeva to i to. Kad sam umorna i vesla, kad ti pričam reči grube. Mojim prvi neki koraci muzički jesu bili u stvari u jednom orkestru koji se zvao Buba Mare. Skoro su oni nešto slavili 45 godina i baš smo Vlatko Stefanovski i ja bili gosti na tom koncertu u Leskovcu i bilo je divno videti sve te ljude, baš ih dugo nisam videla. Dakle, tu mi je krenula, kao da kažem, tu su neki počeci u srednjoj muzičkoj školi u Nišu, a kasnije već kad sam došla u Beograd, naravno da sam pevala u grupi Suncokret, o kojoj svi sve znaju i svi znaju koliko volim tu grupu i koliko sam u stvari tu sve naučila i stekla prijatelje za ceo život i kumu za ceo život. Dakle, posle toga naravno je Rani Mraz koji je imao još veći neki uspeh, planetarni, Đorđe Balašević i ja, i tu smo se isto okumili, Đole i ja. I dakle, sve to je išlo nekom tom uzlaznom linijom. Radila sam i neke solističke svoje albume i zaista sa odličnom ekipom muzičara u ono vreme, mislim, ajde da kažem, snimali smo, recimo prvi album je snimao Đorđe Balašević i Josip Boček,
drugi album, samo da se setim kako ide sada, da, to je Prevari večera svoje društvo sa mnom, drugi album Bilja, iz unutrašnjeg džepa, krstio je Neša Leptir, tada je bio u vojsci i slučajno smo se sreli i kažem, ja ovo Neša, šta da radim, nemam uopšte naziv za album, on kaže, iz unutrašnjeg džepa, dakle, to ono tvoje lično, i tako, i to je, kako kažu, ono na prvu, odmah kumovo, tako da sam eto i s Nešom kuma, bilo je puno, kažem, divnih ljudi sa Batom Zlatkovićem iz grupe Galija, koji je autor svih hitova, Na tvojim usnama, Da li si spavala, i tako dalje, tu i Dejan Grujić, ti Nikola Čuturilo, Žika Baba, tu je cela ekipa, Saša Lokner koji je radio Teren Žmane, Božanstvenu, Bata Kovač, Radetić, zaista nekog ću da ispustim, a ne bi bilo dobro. Doktor Spira i Ljudska bića, moj veliki prijatelj Dušan Mihajlović koji pravio Prvi sneg za Suncokret, uradio nekoliko pesama isto na tom pop albumu i tako. Onda je sve krenulo tako što sam se više okrenula, u stvari ja, deci i porodici. U to vreme sam već rodila Milicu, kasnije Lenku, onda sam radila puno tih nekih dečijih predstava. Jedna svakako od najpoznatijih jeste S one strane duge, turneja novogodišnja sa Mandom, sa Vladom Divljanom, Goricom Popović i Ljubom Ninkovićem, Giletom iz Orgazma. Bila je baš velika, divna ekipa. A kasnije sam sa Goricom Popović u stvari radila dosta te neke novogodišnje predstave. Tu smo bile Tanja Bošković, Gorica, ja, Tri pahulje predstava, pa ne znam, Mima Karadžić, Gorica, Jelisa Sretenović i ja, ne znam sad kako se zove ta predstava. I naravno, najveću dečiju ulogu koju sam mogla da dobijem u životu, što su sanjale sve devojčice u to vreme, a boga mi i devojke, bila sam Štrumfeta u predstavi Štrumfovi i sa njom sam obišla čitavu Jugoslaviju, u stvari sa Sedmoricom mladih. To je jedan fantastičan orkestar, dakle, muzičari divni i nećete verovati, divni, divni glumci. Ja sam imala 44 godine kada sam krenula u novu avanturu i kada su svi rekli, pa gde ćeš sad sa 44, ti ćeš praviti karijeru. Eto, ja sam pokazala da u stvari kada se odabere prava stvar, ona nađe svoj put. Tako da svima preporučujem, svim damama, kada dođu u te neke 40 i kusur, obavezno da pronađu nešto možda iz početka da rade, ali mislim, mogu naravno isto to čime se bave, ali da ga potpuno oplemene i pretvore u neku novinu, da kažem nešto, zaista da bude posebno i malo drugačije. Imam divnu jednu emisiju na Radio Beogradu, jedan izvorišta, i taj tekst mi je napisao, posvetio mi u stvari moj Gale Janković, naš divan novinar koji nažalost isto više nije živ, i kaže, ako krenete bilo kojom rekom uzvodno, stići ćete do izvora. Izvor je mali, a obale su široke. Od par kapi nastale su silne bujice, a tako i sa muzikom. Od par tonova nastala božanstvena muzika. I onda nastavlja, kaže, a tom rekom tonova plovit će ova emisija Izvorišta koju ja u stvari vodim i tako. Dakle, toliko mi je, tako mi je negde u stvari i on sam otvorio put i za emisiju, recimo, Izvorišta. Ali moram da priznam da se najljepše osjećam u stvari upravo u ovim nekim vodama gde je zaista čist izvor i odakle je u stvari sve krenulo. Kako kažu, to su svi odgovori koje tražimo u stvari u samom izvoru, a voda kažu da najviše pamti. Pa eto, mislim, ja sam stalno tu oko vode. Moj naredni gost, dr. Miroslav Mitrović, govori u ime kompanije Farmanova, svojim zdravstvenim savjetima i pravim preparatima pomaže da se odbranite od virusa, prehlada i gripa. Na koji način, saznaćete u narednom prilogu. A najveći zadatak 2020. godine upravo je bio da ostanemo zdravi, tako je naravno i 2021. uz pomoć suplemenata i vakcina, naše zdravlje će zaista biti optimalno. Vitamin D3 je trenutno veoma popularan, mada njegova popularnost ne jenjava u poslednjih nekoliko godina. Jedan veoma interesantan vitamin koji u osnovi liposolovne, znači rastvara se u masterima, ne u vodi, i jedan od retkih koje naše telo može da stvara.
Znači, on se stvara pod uticajem sunčeve svetlosti, tako da svako izlaganje suncu našeg tela veoma znači. Čak 70% vitamina D3 se stvori na taj način, a ostalo se unosi putem hrane, i to putem hrane koja je vezana za meso, kao pogotovo neke specifične forme, ribe, jaja i tako dalje, što neće baš obradovati vegane i poklonike te vrste ishrane, ali je to veoma važno i bitno. Međutim, sa druge strane, baš upravo ta limitacija oko načina formiranja vitamina D3 u koži i način ishrane je i njegov osnovni problem, zato ga i nema dovoljno u organizmu. Smatra se da nekde oko 50% naše populacije nema dovoljno vitamina, ne zato što se on ne može stvoriti, već zato što je moderan način života doveo do toga. Nedovoljno izlaganje sunca ili predrasude o suncu koje su pripremile katastrofalne razmere po mom mišljenju. Sa druge strane i način ishrane koji je dosta monoton, bez unosa, da kažemo, adekvatnih izvora, a na kraju i neki stilovi života, znači vezane za način odevanja, način ponašanja. Na kraju krajeva, da ne zaboravimo i COVID koji traje već lepi godinu dana, znači ljudi su vezani, zatvoreni u svojim kućama, limitiraju izlaske, sve to znači dovodi do toga da je koncentracija nivoa vitamina D3 u krvi kod nas po pravilu veoma niska. Koje su te dve glavne karakteristike vitamina D po korisnosti? Znači, prvo je ono što je vezano za rast i razvoj, za razvoj kosti i mišićno-skeletnog sistema kod starih dama koje su postmenopauznom periodu veoma važna je prevencija spontanih fraktura dugih kostiju, znači razmršavanje kosti, samim tim prevencija osteoporoze. Međutim, u poslednje vreme su veoma važni, sve više se priča o takozvanim pilotropnim efektima vitamina D3, ako bombast naziv u osnovi je veoma važan, jer vitamin D3, odnosno njegove dovoljne koncentracije u krvi su fantastičan borac protiv virusnih i bakterijskih infekcija, zato je to njegova popularnost toliko velika. Odličan je zaštitnik naših krvnih sudova, znači od ateroskleroze, pa samim tim i ta veoma važna prevencija kardiovaskularnih događaja, uključujući i metaboličke, da kažemo, probleme kao što su dijabetes mellitus ili masna jetra. I ono što je takođe veoma važno, znači bez njega nema opšte zdravlja i stabilnog imuniteta. Veoma važna poruka svim našim gledalcima da je najbolji način za primjenu vitamina D3 pre toga odrediti njegovu koncentraciju. Ako su koncentracije vitamina D3, odnosno i njegovih metabolita, oko 100 nanomola po litru, znači šanse da se neko razboli od virusnih infekcija, uključujući grip, a zašto da ne i u ovom trenutku reći i COVID, mada da su to uslovno, su 2,7 do 3 puta manje. A ako imate dovoljno opet koncentracije vitamina D3 u krvi, znači da će i sam oporavak našeg tela biti skoro 5 puta brže. To je razlog toga što vitamin D direktno stimuliše imunološki sistem, potencirajući aktivnost odgovarajućih ćelija imunog sistema. Kompanija Farmanova je razvila proizvod koji je veoma praktičan zato što je dozni. Znači, imam malu kapicu koja vam omogućite veoma precizno doziranje vitamina D3, bez obzira što i ostali proizvodi su praktični, ali znate, brojanje kapi ili uzimanje čvrstih formi često znam da bude i, da kažemo, problematično. Sa ovim načinom mi smo veoma jednostavno omogućili korisnicima da oni veoma precizno jednim pritiskom na doznu kapicu dobiju adekvatnu dozu. Moja preporuka da se 1 do 2 dozna, ta intervala, recimo, vitamina D, Soldevita, Farmanove, koristi dnevno. Znači, to je prilike između 800 ili jedna dozna vrednost vitamina D3 Soldevita od 1000. To je sasvim dovoljno da se profilaktički koristi vitamin D3. Ova je godina tako kako je, u ime Farmanove želim i svima da čestitam novu godinu, da im poželim puno zdravlja i sreće, da izdrže. Ova bolest je bolest strpljenja pametnih ljudi, treba se kloniti, da kažemo, svih onih stanja i izazova koje mogu dovesti do infekcije. Nije pitanje da li će se neko razboliti, nego kada će se razboliti, i nama je da odgovornim ponašanjem dođemo do toga da stvarno ne razvijemo tu bolest i da sačekamo rešenje. Mislim da ovaj koronavirus bez obzira na njegovu istoriju, bez obzira na to kako je on nastao, kako je došao, tu je, treba ga poštovati i boriti se protiv njega, tako da u 2021. definitivno bez korone, nadamo se.
Farmanova Soldevit. Samo jedna kap vitamina D3 dnevno za jači imunitet i direktnu odbranu od virusa i infekcija. Farmanova. Brini o sebi. Tvoj imunitet štiti tebe, a kada je tvom imunosistemu potrebno pojačanje, ko štiti tvoj imunitet? Snaga polifenola. Aliksir 400 Protect sa čak 400 mg najjačih prirodnih antioksidanasa u samo jednoj bočici. Jedna bočica na dan, 7 dana mesečno. Za jak imunitet. Aliksir 400 pripada liniji imunoštit preparata i najjači je borac za jak imunitet. Farmanova. Brini o sebi. Moja naredna gošća, Dragana Nikolajević, stoji iza brenda DNK. Vrlo strpljivo i vrlo studiozno gradi svoj kreatorski rad i preko dve decenije je na našem modnom nebu. Ona govori o svom načinu poslovanja i o tome koliko je važno biti istrajan, ali i veran sebi i ne podilaziti ukusima masa. Ljubav prema modi je nastala, u stvari, pre nego što sam ja uopšte bila svesna da je to ljubav prema modi. Ja sam od malena volila da se igram i da pravim modele i da crtam. Tako da, od kad znam za sebe praktično, to volim. A nikada nisam razmišljala o tome da bi to moglo da bude moja profesija i da se time bavim u životu. I to je nekako tako nastavilo svojim tokom i prosto je preraslo u profesiju. Odnosno, ne mogu to čak ni da nazovem profesijom, prosto to je neodvojivi deo mene. Nažalost, uslovi u kojima mi sada danas živimo i u stvari u kojima živimo poslednjih skoro 20 godina su veoma teški za profesiju dizajnera, posebno samostalnog dizajnera u Srbiji. Ali ja imam tu sreću da se u stvari bavim različitim aspektima tog posla. Pa sticam okolnosti, znači imam svoj brend koji se zove DNK i u okviru kojeg se uglavnom i najčešće i najviše bavim ženskom modom. Ali pored toga sarađujem već dugi niz godina, gotovo 20 godina, sa Kulturnim centrom Beograda, za koji i sa kojim u saradnji izrađujem suvenire grada Beograda. Što je takođe bila isto jedna moja ljubav i na neki način sam smatrala da je to, ne mogu da kažem moja dužnost, ali prosto neko moje vraćanje gradu odakle sam potekla. Znači nešto što sam ja imala potrebu da uradim za svoj grad. Pa pored toga su tu još i razne druge aktivnosti, između ostalog i izlaganje u galeriji Singi Dunam, odnosno aktivnosti unutar udruženja Ulupus, čiji sam član, i razne druge stvari. Sada će konačno krenuti i sajt preko kojeg će se odvijati prodaja, ali ima nekoliko prodajnih mesta u gradu na kojima se mogu naći, pa evo koristim priliku da pomenem Grad Store, zatim RUB online prodavnica, zatim Terazije P Designer Store i u Novom Sadu Miša Concept Store. Meni je jako važno u stvari da se dizajn preseli na ulicu, jer jedna stvar je da mi kreiramo umetničke komade koji će možda biti izloženi na izložbama ili predstavljeni na revijama i onda se ta stvar završava, možda eventualno na nekoj svadbi ili venčanju i slično, i to je to. Međutim, ono što po meni jeste posao dizajnera, da se moda vidi na ulici. I to je ono što je najvažnije. Ljudi najčešće povezuju, između ostalog, i modnu pistu sa nečim što im je nedostižno. A imam utisak da fotografija može da bude mnogo prijemčivija publici i da se ljudi mnogo češće i lakše mogu da identifikuju sa nečim što možda čak i mnogo duže mogu da posmatraju i da razmišljaju o nekom objektu, nego kada ga samo vide da prošeta po pisti. Ali i jedan od razloga, između ostalog, i taj što upravo planiram i svoju online prodaju, pa se na taj način fokusiram više u tom smislu na predstavljanje preko fotografija, a ne revija. Po meni bi to trebalo da bude neki savet svima da se trude da pokažu svoju individualnost kroz garderobu, a ne da se trude da liče na sve ostale ili na nekog drugog. Znači, mi danas imamo previše istih likova na ulicama. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Stil gledajte u standardnim terminima, ali ne zaboravite da nas gledate na našoj Facebook strani, na našem YouTube kanalu, kao i na Instagram profilu emisije Stil. Do narednog gledanja i novih tema. Prijetno!